Ja znam da vas zanima šta smo mi sada rekli. I mi bi to volili znati. Ovo pukalo se još čak dobro, nemojte zamjeriti. 4 noći. Ko ono, fate. 2 put. 2 put. Nešto. Koliko si ne? 26. Šta 26? Šta koliko? Jebo, ja. Ovo me sve nekako bez veze izgleda. Alo. Ovo ne radi. Radim. Crash test, test. Pukrit stop. Mi odešmo spavat. Mi više ne možemo spavati. Gdje si vi razumite, mi ćemo se razumiti. Hajde, viđamo se.